Za delom krv što ledi srce goriti. Ja znadem kome treba godit najviše. Da, možeš, ali tražiš što se ne može. Pa dobro, kad me snaga izda, prestaću. Ni počet ne treba, što biti ne može. Kad tako zboriš, ja ću na te mrziti. Kraj pokojnika s pravom, mrska ležat ćeš. Al pusti mene i moj pusti nerasu. Da muku mučim tu, da neću stradati. A plemenita, da ne zadesi me smrt. Kad tako misliš, a ti idi, samo znaj da ludo greš. A s pravom draga drakima. Zrako sunčeva, prekrasni sjaju, kakav nikada još tebi sedmorih vrata prezasjao nije. Gran ugle dana zlatnoga zenice, preko dirkinih vira stiže. Sa štitom belim dušmana, što iz arga oružan sav, dođe nam. Njega u bežanje ti uzdom potera bržo. U zemlju ga našu polenik doveo. Zbog protivurečnih sporova ljut. Korao glasno klikčući, od arga do tebe preleti put. A krila, ko beli, sjala mu sneg. Sa oružan bi i konju grivkom zaštićen kacikom. Iznad krovova stade već, pa na sedmoro vrata svud zinu kopljima ubojni. Ali ode pre nego krv naša žvalo mu napuni. Još pre nego nam venac kula, žar zapali omorikov. Taka bojni Arejev zvek, sleđa za Orej. I žestoki zmaj tešku bitku je bio. Veličanje ohola jezika div, ne trpi nikako. Spaziše njih gde snažnom bujicom navaljuju, svi po zveketu. Zlata se ponose još. Od munjom zavitla pa obori tog, što srtaše već na zidu da zapeva pobedu.